bez pritiska. Pomaže Bog, pomaže Bog, dobri ljudi, evo pustio sam uživo snimak. Ostavit ću uključen telefon da vi vidite kakva je situacija. Ajde! Ajde ti! Eto, to je nas petoro. Ajde vi napred, vidite da je petoro. Ja idem. Hvala. Evo, samo da vidim da li će... Da, da. Ne može. Ne, može, samo pridržavajte se slučajno da ne prevrne. Da, da, da. Evo, dobro. Pitaj ako ne sve u redu. Ja vas molim, samo unutra što zgrada je... Znači, nema što manje kartu. Ime ću pomozi samo ovdje kod vrata. No, imam ja gomilu metala. Evo, ja ću to izgledam. Aha, dobro. Dobar dan, lična karta, jeli? Gospodjo, samo torbu morate tamo dostaviti na pregled. Možete i drugi stran. To je strana opora. Milane? Evo ovdje. Milane, a daj ličnu kartu mi drugi. Pomozi mi ličnu kartu da otkopčim je ovdje. Da, da, da. Gdje, napred? Tu je ovaj, tamo je ima više papira. Dođo. Kartice. Evo, ja ću... Spremi ti ličnu kartu. Što si? Samo lične karte, evidencije, treba nam jedan minut samo da evidencije. Da, da, evo, evo. Procedura. Da se ispuštite, vi ćete ići gore, kolega će očekati. Hvala. Tvoja lična karta. Tvoja lična karta. Daj, daj, ste samo pomoći. E, pomozi da izvuči, da izvadi on njegovu ličnu kartu. Ako ne možete naći, upisat ćemo dovoljno ime i prezime, samo nije. Ej, ti zašto li samo ime i prezime, ne, ispod je lična karta. Pa nećemo sad. Ispod te, ispod. Ovo je. Ne, ovamo, ispod ovoga. Evo. Aha. E, hvala vam. Jesu pisali? Gospodin Odeščani. To je Smila. Evo, aha, dobro. Gospodin Jokić Branko. Hvala. Lovte. Gospodin Zvezić Aleksandar i Zvezić Milena. Evo, zovite. Evo, samo da... Ivo je upisan, tako. Savić Slavica. Evo, zovite, gospodine. E, Milana, ubacimo u majke. Samo molim, pomozite, hvala. E, sve mu lepo složi. Sve mu lepo složi da ne... Izvolite, gospodine, vi možete sad, pošto treba... Aj, Milane, po dvoje, jedan po jedan. Pa evo, sad će vam reći kolega, kolega, ti će moj proceniš. Moraju dve ture, nemojte. Milane, ajde. Ti si pokreta, može, ima mesta. Ajde, upadaj. Evo.
Uđi, uđi, pomoći će im oni. Uđite vi. Sad drugi ćemo pa svi zajedno. Pa dobro, sad ću ja da samo da je bolji. Ne, ne, čekamo, čekamo. Čekamo, čekamo. Ja to držim snimu. Evo ljudi, ja sve vreme snimam. Tako da ostaće telefon uključen i unutra. Kad oni budu izlazi, ja ću mi staviti. Ostavit ću snimanje, neću ništa da vam pričam, da čujete. Sad čekamo da dođe ostali članovi. Hteli su da prime samo tri osobe, ja sam insistirao da prime pet osoba, tako da vidjet ćemo sad šta će biti. To je to, sad smo svi tu, jel'i? Da, sad čekaj. Svijelo, brate, koliko? Niko nije došao. Sramota je. Lepo im. Tebi svaka čast. Ono vam. Niko nije. Ne, Mirko i Slavko. A ne, možemo da snimamo, mislim, znate ko snima, snima pres. Već ste uključili kameru, gospodine. Ne, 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 na pauzi. Ne, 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 ste uključili pa pres, treba da snimi, ako nešto treba. Ne, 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 evo sad ste snimili. Pa ne, ne vidim razlog, dobar dan svima. Dobar dan. Mislim, možemo, rekli ste, snimit ćemo vas, nije nikakav problem. U ime ministarke. Ali to morate s presom našim, takva je procedura u ministarstvu rada. Ostavio sam na pauzi. Dobro. Ostavio sam kameru na pauzi. Dobro, nije problem, ajde da razgovaramo, bre. Nije bilo snimljeno. Ne, ne, pa ne, ne, gospodine, nema problema. Pa, izvolite, uđite na sastanak, to je ajde, naš ajde. Presom. Ne, to je, naš pres se bavi snimanjem, dobro, mi se ajde, bavimo ajde, ajde. Medijima, mi se bavimo osobama s invaliditetom i svim ostalim aktivnostima koji su nadležnosti. Milane, ajde uđi. Izvolite. Da, da, nema problema, samo ajde. Te radnje snimimo.
Ajmo. Dobar dan. Dobar dan. Da, nećemo ništa snimati. Zato što desi da dobar dan. Dobar dan. Mi smo spremili ove zahteve da predamo vama ili dole na šalter, na pisarnicu. Pomoćnik ministra u sektoru zaštite osoba sa invaliditetom. Da vam prenesem pozdrave ministarke za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Stana Božović, državna sekretarka, je bila u 12 sati ovde, ali nažalost morala je da ode na sastanak. U nekom trenutku će se vratiti, kada i u koje vreme, to ne znam. Tako da, dobrodošli u ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Hvala bih da nam se predstavite, prosto da znamo i mi sa kim smo na sastanku. Koleginica Ljiljana Radenković je iz sektora za penzijsko i invalidsko osiguranje u ime pomoćnika ministra Zorana Miloševića. Koleginica je u ime pomoćnice za socijalnu zaštitu, znači Biljane Zekavice. Marija je u ime sektora za zaštitu osoba sa invaliditetom. Tako da, dobrodošli i svakako smo tu da vidimo o čemu se radi i kakvi su nam predlozi i sve ostalo. Prosto tu smo za sve i uvek smo tu, ne samo danas. Jeste najavili ovaj neki protest, ja ne bih to nazvala protestom. Prosto mi smo ovde u ministarstvu uvek tu za sve one koji imaju neku dilemu, pitanje kako ministarka, tako i ostali resorni pomoćnici i državni sekretari. Tako da, gospodine, možete sesti slobodno. Sedite da vam bude zgodno. Evo imate ovde stolicu, imate tamo. Čekaj, izvuci stolicu, pa tamo je ono da se lepo parkira. Tako da, mi smo mislili da, mi smo očekivali 12 časova, ali kažu, nećete u 12, nego ćete kasnije. Da. Hoćeš ti tu? A hoćeš ti onda ovde? Pa znate kako, mi smo bili 2015. isto organizovali protest. Kako? 2015. smo organizovali protest. Da, upoznati smo. Da, i obećali, ne znam ko je bio onda tada. Pešić. Pešić obećao je da će da predstavnici našeg odbora uđu u te radne grupe. Izvinite, samo da predstavimo, ako zbog zapisnika... Može, može. Ja sam predsednik Udruženja osoba sa invaliditetom Feniks, po zanimanju profesor srpskog jezika i književnosti. Ovo je gospodin Milan Oreščanin. Sad ne znam... Ko je vaše udruženje? Nisam razumio... Udruženje vaše. Ja sam član udruženja. Ali, da, ali on je iz Novog Sada, inače... Ja sam i ratni vojnik. Da. Dobro. Slavko, ne znam prezime, ne znam. Kako? Savić. Savić. A vi ste iz kog udruženja? Cerebralna paraliza. Cerebralna paraliza, Beograd. Da, Beograd. Novi Beograd. Novi Beograd, kod Siniše Vukomira. Dobro. Aleksandar Zvezdić, podrška gospodinu predsedniku. Ja, Milena Zvezdić, majka njegova, izabao podrška. Inače, ni u jednom udruženju nismo. Ja sam bila udruženja distrofičar, sam od 2000-ih distrofičar. Jedno vreme, ali onda sam neredovno zbog njega, upravo zbog njega odlazila i ne znam, možda sam čak i brisana iz tog udruženja, nisam se ni javljala uglavnom. Naravno, ko sam se pogošavala, sad to mnogo gore nego tako što sam bila.
Pa eto, počeo sam da pričam. Znači, obećano je da mi koji smo bili tad u protestnom odboru, da ćemo da, da se formiraju radne grupe i da će da se radi na ispunjenju zahteva. Mi smo tražili 20 zahteva, smanjili smo na 10, u stvari na 9. Prvi zahtev je bio da nas primi ministar ili zamenik ministra. I neverovatna stvar da do sada nikad nas nije primio zamenik ministra, niti ministar. A ministar prvenstveno, mi smo najugroženije kategorije ljudi, osobe s invaliditetom, mislim, bio bi red da nas nekada i ministar primi, onda. Reći će malo sve ove zahteve i vaše evo, današnjih sastanka, ne znam što zovete, samo digresija, zašto je to protest, zašto to ne bude jedan dopis ili već... Pa znate kako, mi smo slali. Od te 2015. ako idemo na... Mi smo čekali poziv. Nismo dobili poziv, obećali smo... Ne, obećali smo da će... Da, obećali smo. Pa ne, sad je bio gospodin Pešić. E, pa to vam kaže. Tada i Pešić... Ali znate šta je problem? Ali to nije sad tema što je bio Pešić, tema je da imamo šta je vaš predlog i... To. Znači, ne treba da se zovemo protest, protest je... Pa dobro, mi smo, to je mirni skup. Ako niste dobili, znači, odgovor ili, ne znam, svakako sve kolege i svi pomoćnici državni, na čelu sa ministarkom Darijom Kisić, se trude da ispoštuju, znači, sve zahteve, ne samo vaše, i prosto mi se trudimo i kao sektor zaštite osoba s invaliditetom, stvarno odgovaramo na svaku predstavku i mailom, znači, nije nikakav problem, a isto tako i sve moje kolege iz drugih resora, i Zoran Milošević i Biljana Zekavica, Stana Božović je bila tu, jer mi smo očekivali da ćete vi doći u 12 časa. Ali prosto im imamo neki svoj... Dobro, Stana Božović poznaje mene i lično i ona je čak i urgirala kod predsednika Aleksandra Vučića, jer tada je nama obećano, pred stupanje na te njihove funkcije, da će ja, gospodin Vukoman Bošković, njega poznajete, ja i još jedna osoba, da će biti u sektoru u vašem ministarstvu i da će neko od nas biti pomoćnik ministra. Naravno, kad je došlo do smene vlasti, kad su zauzeli pozicije, niko od nas nije pozvan da radi u ministarstvu. Čak... Vi da hoćete da kažete da ste trebali na moje mesto? Ne, vaše mesto. Na bilo koje mesto u ministarstvu. Mislim, ako nam je to tema sada... Ne, samo vam kažem. Možemo i drugačije malo, to ne, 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 ne. Svako ste zainteresni na mesto pomoćnika. Ne, samo vam kažem, ovaj... Ne znam ko vam je šta obećao, mislim... Kažem šta je bilo i ja sam trebao da predam CV. Ko su ti? Vi? Ko još? Vukoman Bošković. Ko je to? On je predsednik udruženja sekretar, generalni sekretar udruženja paraplegičara. I bio je Srđan Simjanović, on je Srđan, ne, nije Simjanović, nego... A šta ko je to običao, da će biti na nekom mesto pomoćnika? To smo snimili, ali nismo uspeli da snimimo ceo razgovor, ovaj... On je sad ministar, kako se zove ovaj? Nebojša. Ko? Stefanović. Ona mi odlična. Da, bio je sastanak, nedelju dana pre pobede. Gde je to bilo? U sedištu stranke. A kada? Koje godine? Pa da, kad su oni pobedili na izborima prvi put? Da, mi smo sve izbore pobedili, 2012. Prvi put. 2012. Dobro. I srećom, mislim, nesrećom, što nismo snimili komplet. Pa ne, treba da se... Pa trebali smo snimimo da pošaljemo svim medijima da vide da smo obmanuti. I znate šta? Nemam ja ništa protiv vas, ali u sektoru za osobe s invaliditetom u ministarstvu treba da rade osoba s invaliditetom. Radi. Ko? Jovana Jekić. Samo ona. Radi jedna, pa takva je sistematizacija. Pa nema to sistematizacije, nego u ministarstvu za rad socijalne pitanja u sektoru za osobe s invaliditetom treba da radi... Ne, pa ja vam samo kažem. Mislim, prosto o tome odlučuje ministarka. Zato smo tražili da nas primi ministarka, pa neko ona odluči. Pa šta ćemo se pričati o sistematizaciji... Pa dobro, eto, vi uvek tako, kad mi krenemo... Kažete Srđan, kako prezime? Ja vas prvi put sada vidim, pošto ste se sada obratili, da vas primi. Ne znam kako, ne zaboravio sam prezime. Ko?
gde taj ide? On je radio kod direktor u ovaj domu za odrasle invalidna lica na Bežanijskoj Kosi. Kod Mikice? Pre Mikice on bio direktor. Dobro. To je to i onda naravno ništa od toga nije ostvareno i sad smo ne znam koliko vi imate tu zahteva, a mi ovdje imamo 10. U stvari 9. To je to, da. Znači ime ministarke sa svima mi kao čitav tim ministarke i svih nadležnih sektora prosto sad izvolite vi. Želite da uputite, da pričamo po tačkama ili kako mislite? Pa ne, hteo sam samo da vas pitam da li postoji mogućnost da se nešto tih zahteva ispuni. Mislim da tu ništa nije nerealno. Evo, ako smo pogledali ove teme sada, pošto smo imali vremena jer smo čekali od 12 časova, imate nadležnost grada i lokalne samouprave. Mi smo naravno kao ministarstvo, naravno na čelu sa ministarkom Darijom, tu za sve vas i nadležni sektori, tu su koleginice koje se bave temama koje ste naveli, znači tu je predstavnik sektora za penzijsko i invalidsko osiguranje, predstavnik socijalne zaštite, sektor za socijalnu zaštitu. Da li ste vi, i imate dosta zahteva u nadležnosti lokalne samouprave, znači o tome odlučuje grad Beograd. Obraćali smo se njima, nema ništa od toga. Oni su ti koji učinjaju to nadležnosti. Mi kao ministarstvo možemo da mi ćemo svakako na osnovu ovog vašeg zahteva uputiti dopis gradu Beogradu, kao što inače činimo ne samo na osnovu ovog vašeg zahteva, nego i na osnovu svih onih koji podnesu zvanično na pisarnicu, ne na potrebno protestu, da se okupljamo ili već kako. Imali nešto od tih zahteva da ste vi u nadležnosti? Povećanje tuđe negde i pomoći i invalidske penzije. Ne znam u kom smislu, evo sad, tu su predstavnici... Pa evo, mi smo 2005. Organizovali protest i ministar Lalović nam je obećao da će od 2005. da se konstantno povećava tuđa nega i pomoć invalidska penzija. Ostalo je na rangu 2005. godine. Vi, ne znam da li znate, ali dodatak za tuđu negu i pomoć mi treba sa tim novcem da plaćamo osobu da nas neguje. Da li vi poznate neku osobu koja bi nas negovala za taj novčan iznos? Pa imamo lične pratioci, imamo asistente, koje grad finansira. I za to hoće. Znači imamo sa te strane, to je isključivo i samo nadležnost grada Beograda koji sprovodi javnu nabavku, to je Sekretarijat za socijalnu zaštitu. Znam da je dosta zahteva i stiglo ka gradu, ono što sam ja upoznata i da ljudi imaju problem sa tim, jer je manjak ličnih pratioca. To je problem. Sad ću da vam kažem jednu stvar, izvinite što da vas prekinu. Juče na RTS-u u vestima bilo da je ova nacionalna organizacija osoba s invaliditetom i neki savezi, da su sa OEPS-om napravili neki dokumentarni film i da su sugerisali da u doba pandemije su osobe s invaliditetom imali problem sa personalnim asistentima, generalno domaćicima i domaćinima. Mi 12 godina ponavljamo, ljudi, mi nećemo da nam bude personalni asistent nepoznata osoba i generalno domaćin i domaćica nepoznata osoba. Tražimo da se izmeni taj stavku u zakonu da članovi porodice koji ne mogu da rade, jesam. Jeste naveli? Jesam, sad ću vam kazati. Koji član, šta, mi ćemo uputiti inicijativu. Ko je to zahtev? Mi se slažemo, upoznati smo sa tom temom, ali o tome odlučuje. Jer pazite, zaposlit ćete mnogo više osoba sa invaliditetom i imat ćete kvalitetnu brigu osoba sa invaliditetom. Zato što, eto, u doba pandemije, te osobe su prepuštene sami sebi i oni su mogli da život im bi ugrožen. Nema ko da brine o njima. A i personalni asistenti, ne znam, to sigurno vi znate podatak, koliko najviše vremena mogu da budu u kontinentu? 8 sati. A šta kad on ode? Ja se slažem sa vama, ali to je... Onda znate šta se desilo? Čovek koji je napunio 60 godina, koji je član našeg udruženja, on se isto plaši da dođe na protest, svi se plaše da dođe na... Ali ne treba da imate protest,
Moram, evo, namjerno da vam kažem, vi to zovete protest, ne znam zbog čega zovete protest, ok, možda želite medijsku pažnju, možda da skrenete, ne znam, ne postoji osoba koja se obratila, znači, sektorima, da li je to kolega Milošić, znači, čelnik Zekavica ili... To je znak sektor broj 3. Verujte mi, mi smo primili ljudi i razgovarali bez da protestuju, slikaju, snimaju ili već ostalo. Mesečno primanje, ovo što ste vi napisali, kažem. Pa onda nam sredite da nas primi grad. Ali morate, znate kako, ne možemo tako da funkcioniše, moramo da poštujemo određene procedure. To znači, vi se obratite gradu Beogradu, vi ste se obratili, evo, vi ćete ovo predati na pisarnicu. Dobro. Mi ćemo, mi ćemo po stavkama krenuti. Ono što nije naša nadležnost, dobro. Mi ćemo isto uputiti. Ako možete da... Ja ću kao resorni pomoćnik da uputim dopis koji ste vi prosledili. Znači, ono što nije naša, mi ćemo uputiti gradu. E, to bi bilo dobro da nas neko primi. Da vas prime i da reše to, taj vaš zahtjev. Sve ono što nije u nadležnosti. Prosto moramo ići po nekim procedurama i to je ono što je važno. Izvolite, Ljiljo, što se tiče penzije. Isto tako javni prevoz, to vam je tačka 5. Kome to da se obratim do grada? Dobro. Vi možete da vidite sad što vas prekida. Ja, tačno tako, i ja sam isto pisao i naravno nema odgovora. Mi ćemo, evo, znači u ovom slučaju založit će se lično kao resim. Evo, ja sam tražio primjer, prijem kod, dobro, kod zaštitnika građana. Šta mi se desilo? Ovaj gradski saobraćajni prevoz. Pokvarila su mi se kolica. Bio sam u Big Shopping centru u Rakovici. Trebao je da me vozim na sajam, imali smo štand humanitarni. I dolazi vozač i ja kažem, gospodine, ja ne... Ovo je javni prevoz grada Beograda, koji imate zakaz. Taj. I ja kažem, gospodine, reko, nemojte da me vozite na sajam, vratite me kući, odavde do moje kuće imate 5 minuta, nemate ni 5 km. Zvonim u telefon, ništa mi ne odgovara. Zvonim u telefon, krenuo je da izađe da mi izbaci platformu. Zvonim u telefon, javlja se čovjek na telefon, ulazi u kombi, zatvara vrata i kombijem na mene kreće. I ja kolicim ispred i kažem, da li ste vi mene videli? Naočare za sunce, otvara gospodin vrata, prevoz vam je otkazan. Da, zavuti vrata. A upoznao sam dosta vozača, neće niko javno da priča, u poverenju su mi rekli, kaže, Branko, da sam ja bio, ja bi te, kaže, prebacio kući. Ali, kaže, tebi ovo u poverenju, kaže. 20 vozila imamo na lageru. Subotom je bilo u promet pušteno samo jedno vozilo. Subotom im dispečer nije na radnom mjestu. Ako vozač dođe po vas, ako vi ne izađete za 10 minuta, vozač odlazi i vi nemate kome da se žalite. Nedeljom uopšte nemamo prevoz. I rekao mi je da mnogi vozači koriste prevoz Luft za svoje potrebe. A to je naravno javna tajna. Kad sam se obratio gradskom saobraćaju, pošto naše udruženje ima 100 članova, tražio sam da i naše udruženje uvrste u prevoz. Oni su rekli, gospodine, obratite se Ministarstvu za rad i socijalna pitanja. I kaže, mi obavljamo prevoz samo za 6 udruženja u Beogradu. I onda sam ja... Javni prevoz koji je dostupan svim osobama, vi pozovete, zakažete, imate besplatno... Ne mogu ja da pozovem. Ne mogu ja da pozovem. Moram da pozovem udruženje distrofičara, pa sekretar udruženja da zove dispečera, pa onda zavisimo od dobre volje dispečera. Ti dispečeri se ne menjaju godinama. Ima jedna novica koja je tu, jednom je mene, ostavio me tako, zimi, i rekao mi je, da, evo, i on čovjek ima, i meni je rekao, evo, baš ću da ga citiram. U kojoj, kaže, vi u kojebini živite? Tako se izrazio. I onda sam ja rekao, gospodine, ja ću vas da tužim. I onda sam zvao medije. Da nije bilo medije, ništa toga ne bi bilo. I navodno je kažnjen 10% od plate. Ovo što mi se desilo pre mesec dana, taj novica isto to otkazao. I ja sam tražio... Meni je stvarno žao, a mi ste, evo, vi imate i kao... Ja ću da ih tužim. ...imamo i mi, verujte mi, isto problem. To je...
već stvaranje ličnog mi ćemo da ih tužimo prema i osobama sa invaliditetom i građanima Beograda i Srbije. To sad jel ja te pazite, ja sam njima predložio da mi sad budemo konkretni i da pređemo stvari. Znači, ovo što je u nadležnosti grada Beograda, što se tiče prevoza i svih ostalih stvari, vi ćete, kažem, predati dopis pisanici, mi ćemo poslati gradu Beogradu i zakazati taj sastanak da vas prime i da pređete sve tačke koje imate i koje se tiču njih. A sada, koleginica Ljiljana, da se vratimo na ovu temu i sastanak rada, ali su kompetencije. Nadležnosti sektora za penzijsko invalidsko. Da, ova tema koja je vama za proces pod rednim brojem 2, povećanje tuđe nege i pomoći invalidske penzije, mislim, ja sam i 2005. godine bila u ministarstvu za razvoj, sada sektoru za penzijsko invalidsko osiguranje i ono što vas zanima sve oko sistema penzijskog invalidskog osiguranja, ja sam tu, i uvek sam tu i pomoćnik je trenutno službeno odsutan pa nije tu, ali uvek će primiti i razgovarati sa svakim kome nešto nije jasno, kome treba pojašnjenje. I od uvek smo tako radili, tako smo naučeni kao državni službenici da budemo na usluzi onima kojima su potrebni odgovori na konkretna pitanja. Znači, što se tiče povećanja i što je gospodin Lalović bio 2005. godine pomoćnik, mislim da tu ništa nije sporno. Znači, ona prava koja se ostvaraju u sistemu penzijskog i invalidskog osiguranja se povećavaju na osnovu redovnog usklađivanja. E sad, znači, pravo na tuđu negu i pomoć postoji u više sistema. Jedno od tih sistema je sistem penzijskog i invalidskog osiguranja, a znači, to pravo mogu ostvariti ili osiguranici ili korisnici penzije, ukoliko su decidno ispunjeni uslovi propisani zakonom. To je bukvalno da neko lice nepokretno i tako dalje, i to utvrđuje organ veštačenja u skladu sa podzakonskim aktom koji donosi fond. Znači, pored toga, to isto pravo postoji u sistemu socijalne zaštite, u boračkoj zaštiti i tako dalje. Znači, ta prava nisu identična u ovom trenutku. Kroz sistem penzijskog i invalidskog osiguranja to pravo na pomoć i nego, odnosno na naknadu, iznosi 20.000, tačno 211,91 dinar. Da li je to dovoljno ili ne, znači kao i sve penzije, to pravo se usklađuje onoliko koliko je zakon propisao. Što se tiče povećavanja invalidske penzije, znači ista je priča, zato što se sva prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja usklađuju na isti način. To je podatak o kretanju troškova života i o kretanju zarada. To je neka švajcarska formula gde se uzima pola jednog i pola drugog i taj podatak znači da invalidska penzija postoji formula za određivanje svake penzije, znači i starostne invalidske. Za razliku što u invalidskoj penziji se postoji neka vrsta dodatog staža, zbog toga što nastupanjem invalidnosti neko ne dočeka da navrši rizik starosti koji je u ovom trenutku 65 godina, pored toga uslov koji zakon propisuje najmanje 5 godina staža i utvrđivanje invalidnosti koja podrazumeva nesposobnost za obavljanje bilo kog posla. Znači, to je definicija još od 2003. pre Lalovića i tako dalje. Znači, ta invalidska penzija koja u zavisnosti od toga kada nastupi takva invalidnost, može da ima i dodati staž, ne samo onaj staž koji je sam osiguranik navršio. I ta formula prosto za određivanje visine penzije u sebi obuhvata godišnji lični koeficijent koji čini lični bod. Šta to znači? Lični bod zavisi od dužine penzijskog staža koji svaki pojedinac ima i visine zarada osnovice osiguranja na koji se plaća doprinos. Jer mi ovdje govorimo o sistemu penzijskog i invalidskog osiguranja koje je zasnovano na osiguranju, znači koliko visina ulaganja i dužina ulaganja zavisi visina penzije. I znači u ovom trenutku ta formula je postojeća i važi već evo skoro 20 godina, jel? 2003. 2022. Da će biti 20 godina, bile su neke sitne izmene zakona, ali znači u promeni pritom za mlađe osiguranike
ne tražite u to 5 godina staža, onda imate tu neke rizike koje su povreda na radu i tako dalje, koje kad nastupi taj uslov, onda se ona određuje povoljnije i tako dalje. I sad ja, sagledavajući ovo povećanje, ne vidim uopšte koji bi mogli da budu vaši zahtevi vezano za to i za neke specifičnosti. Jer je invalidnost urođena, stečena, povreda na radu, invalidnost koja podrazumeva nesposobnost za rad. A recite mi, pošto vi ste u tom sektoru, zašto mi, civilne osobe s invaliditetom, nemamo pravo na telesni dodatak, što imaju ratni ovi invalidi, pa i mi imamo neki... Znači, ja sam rekla da su to različiti sistemi. Znači, ono što je propisao zakon o penzijskom, što se tiče telesnog oštećenja, kao, znači, to su minorne naknade. One su u sistemu penzijskog i invalidskog vrlo male, evo sad ću vam reći. Ove, one se kreću u rasponu od 30% telesnog oštećenja do 100%. I ako vam kažem da je za 30% u ovom trenutku 2526, a za 100% 8421. A to za civile ili za ratne? Govorim o civilima, ja ne poznajem ono što posebni propisi. Znači, vojni osiguranici su ušli u sistem penzijskog i invalidskog osiguranja od 2012. godine. I oni u ovom trenutku dele sudbinu civilni. Šta su druga neka prava koja vojska propisuje, ja se ne bih upuštala u to jer to ne znam. Znači, oni imaju svoja neka prava koja su proizašla iz njihovog zakona i njihovih podzakonskih akata, ali od 1997. godine telesno oštećenje kao institut koji i dalje ostao u sistemu penzijskog i invalidskog osiguranja podrazumeva da će se utvrđivati telesno oštećenje, ali novčana naknada za tu vrstu rizika koji nastaje u ovom sistemu pripada samo u slučaju ako je telesno oštećenje prouzrokovano povredom na radu. Znači, apsolutno različite sistemi, apsolutno različite stvari i ja sad da vam napravim razliku između toga što je propisano propisima o boračkoj zaštiti, vojnim osiguranicima i tako dalje, to je druga priča. Znači, mi ne možemo nikako da utičemo na to povećanje, to je sve u nadležnosti države. Znači, rekao sam, od 97. novčana naknada za telesno oštećenje postoji samo ako je to telesno oštećenje prouzrokovano povredom na radu. Znači, to je oko pol godina. Pritom, znači, ceni se telesno oštećenje na zahtev osiguranika ili korisnika prava, to radi organ veštačenja fonda. I ja mislim da ti razlozi zbog čega se to telesno oštećenje ceni upravo jesu za potrebe sistema socijalne zaštite, jer na taj način, ako se ukupno dođe do nekog iznosa, postoje određene beneficije koje uglavnom lokalne samouprave i sistem socijalne zaštite obezbeđuje da bi lice kome to utvrđeno moglo da ima neka prava i te beneficije koje daju lokalne samouprave, u ovom slučaju ovo sve vreme što Biljana priča, to je pitanje koje je u nadležnosti grada Beograda. A recite mi, molim vas, za procenat invalidnosti, to je još uvijek u Teslinoj ili se to izmenilo? Što tiče sistema penzijskog, da, uslužno se radi i za sistem socijalne zaštite još... Isto kod njih, je li tako? Da, uslužno za njih. Inače, osnovna nadležnost u Teslinoj dr. Aleksandra Kostića, imaju oni organizacione jedinice, se radi i za sistem socijalne zaštite i za zapošljavanje, kad se traži zapošljavanje po specijalnim uslovima i tako da je nekom segmentu se bave tim procenama u sistemu boračke zaštite, ali prosto postoji neki savremeni sistem dijagnostike, postoji služba koja je meritorna za procenu invalidnosti i tako dalje. A znate zašto, Milana, ti možeš da ispričaš, na primjer, on će najbolje da ispriča... Pa, pa dobro, možemo sačekati nije. Jel, njemu se desilo, njemu je supruga... Ja jesam ovde, znači, za sva pitanja koja se tiču sistema penzijskog, da drugo ne znam. Pa zato vas i pitam, on je imao procenat 100%, pa se vratili na 80, možda. Prvo objasnit ću, ako budem imao vremena. Najprije, evo, ja predlažem, zahvaljujem se što sam vas pozvao, zahvaljujem sa vama što ste nas primili, već za svega toga mislim da je bitno.
što želi da čujete problematiku i određene specifičnosti određenih grupacija osoba sa invaliditetom. Ceo sistem, praktično, osje osobe, svi kategorija, od civilnih, stečenih, urođenih, radnih i najteža kategorija su ipak ova kategorija i ratni vojni invalidi, ove kategorije. Mi mislim da sistem nigde nije ugradio i prepoznao kategoriju prognanika, prognanih ljudi kojih je u ovoj državi bar jedno 300-400 hiljada, od toga je značajan broj i osoba sa invaliditetom, da li ratnih vojnih invalida ili civilnih invalida rata, koja zbog uslova, zato što je postojala određena vrednost kriterija, da bi neko dokazao da je civilni invalid rata i tako dalje, mi koji smo bili recimo u Sremsko-baranjskoj oblasti Vukovara, smo bili 5 godina u ratu. Nakon niko nije, ja sam bio vojnik, ovdje se vratim oni bavim. I po tom osnovu imam priznati status i prihode s kojim sam sada, posle ovog zakona koji je donešen, za moju kategoriju, opšte za kategoriju ratnih vojnih invalida, sam poprilično zadovoljan. Ima tu neke problema, ja ne bih stavio sebe u ovaj kontekst, ja bih stavio kategoriju osoba sa invaliditetom, koji su prognanici i koji zbog složenijih okolnosti života, često preseljavanja, čak i do danas nerešeno stambene pitanja, koja tu kategoriju, to je slučajno moja supruga, koja je, žao mi se, evo pred zgradom, trebao sam upoznati. Ona je delimično stečena invalidnost. Njena stepen invalidnosti značajno se povećao zbog učešća u ratu i posledice života u ratnom prostoru, a opet u ratnim uslovima niko nije rekao da postoje određeni rokovi, da bi ona u nekom tom roku koji je zakonski, da bi pokrenula pitanje utvrđivanja kad se 95. godine, kad se sve to završilo, kad se počele te velike seobe daju prisilne, da je severni deo koji je pao pod Olujom, Bljeskom i tako dalje, jer mi koji smo zbog progona, terora Hrvatske države, bili prisiljeni da napuštamo, bez ikakve prilaše prilice, da napuštamo Vukovar, da napišemo naš rodni zavičaj i tako dalje. Mi se zatičemo u borbi za svakodnevni život, za postojanstvo, za neki prihod i tako dalje. Mi učlanjujemo se, Ksenija opet, s obzirom da je bila mobilisana kao osi osoba, bila mobilisana od njega. Ona ima potvrdu, ali ženama nisu u Vukovaru izdavali bukvice, nego su izdavali potvrdu TO koju sada, najverovatnije, ovaj zakon neće prepoznati da je ona ima učešće u ratu. Ali da budem konkretniji, Ksenija, s obzirom da je, nismo živjeli ovde, živimo zadnjih 15 godina u Novom Sadu, sa državljanstvom Republike Srbije, priznatim državljanstvom, Ksenija niz puta pokušala da se obrati, da ode na invalidsku komisiju. Ja ne bih htio da uzimam ovim ljudima, ali da vam malo približim, jer ovakvih slučajeva ima stotine, možda i više. Pazite, ja sam nailazio, a ti ljudi šute i nestaju. Ta kategorija ljudi nestaje, zato što su već to ljudi bili 93 godine, ljudi od 20 godina. Vi podnesete po proceduri, komisija odlučuje po svim zahtjevima, komisiju čine lekari. Evo konkretno ću vam, ako mi dozvolite, konkretno ću vam. Da pređemo ove teme. Aj, molim, samo da završim u roku 2 minuta. Ne, ali da vam kažem da je u roku 2 minuta. Molim, da ću 2 minuta.
Možete i od 22. Evo, je moj savjet da to sve stavite na papir. Tako je. Apsolutno nikog nismo navali. Eto, i da iskoristimo ovaj trenutak, kad se gledajući u oči, da se gledajući u oči, da čujete, jedno kad čitate, drugo kad čujete. Ovako pokušat ću da budem konkretno. Beograde, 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 na ušću Beograde, ispod Avale.